Čudna žena beše, Vera. Sad je više ovde. Imamo li tu? Molim te, skini. Molim te, sad ću, ne drogiram se. Ukucaj. Ne stimulišem, Anuš. To mi što pitaju me, jesi vidio kako su to bolesnici? Perverzni. Perverzni. Gdje je SZO za ovakve budale? Da li možemo, Vera... Jebote, mozak, šta da, kako zove, čudna žena, beše, Vera, ukuca, ne možete. Odma nađi brata i poslije mi nađi kapetan potonulog broda da tamo krenemo za ovaj vikend, da se spržimo ko Darko Lazić.